dan, dragi moji, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo otvarati ovu čokoladicu životinsko carstvo. Pa hajde da vidimo koju smo sličicu dobili. Ovdje je čokolade, ona je stvarno preukusna. A da vidimo koju smo sličicu dobili. Dobili smo morsko konjiće, koliko ja vidim. Da, to je morski konjić. I jako je sladak, ovo je broj 78. Prelepa, prelepa sličica. I eto, to sam dobila u ovom pakovanju. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Ako vam se svidio, obavezno ga lajkujte. A ako ste novi, pretplatite se na moj kanal. Pa se mi vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!